Zdravo svima i dobrodošli na moj kanal. Danas sam tu sa novim videom, naravno sa promuklim glasom koji ćete vidjeti i u narednim videima. I danas radim godišnji video, tačnije najbolje i najgore kupovine u 2018. godini. Malo kasnim sa ovim videom, ali prosto nije bilo moguće da ga ranije snimim. Iskreno, sad ću vam pokazati neke proizvode, znači koje sigurno ne bih preporučila da kupite i koje bih apsolutno preporučila i zadovoljna sam. I kao i uvek neću pokazivati u tim najboljim stvarima jednobojnu crnu majicu, belu majicu ili nešto što je sitno, što nije toliko bitno, nego neke možda veće kupovine koje su mi zaista bile zanimljive. Od loših, neka prva stvar koju ću spomenuti jeste novčanik i u pitanju Guess novčanik koji vidite na što liči. Znači sve sam ovako po ivicama skinula ova boja, tako da što se mene tiče ja ne volim one Guess novčanike gde sve piše Guess, Guess milijardu puta. Ovo ovako pisano mi je bilo cool, međutim zaista ja novčanik prilično pazim, retko kad ga nosim u rukama, uvek je u torbi. Tako da se ovako izdrže, iskreno mislim da je jako loša stvar, također u vlogu ako ste gledali, jer to je jedna od najgorih kupovina, ali to nije bilo prethodne godine i dobila smo na poklonu pitanju Guess trenerka koja se skroz uništila boja. Naravno ne kaže, imam mnogo dobrih Guess proizvoda, samo što ovo nije jedno od njih, već sam kupila novi novčanik, međutim nisam još uvijek stigla sve da prepakujem. Sad da kažemo, ajde da odmah krenemo neku dobru stvar. Dobra stvar, definitivno ću staviti Balenciaga patike, iako je sad ovo nekima zašto stavljam patike koje koštaju toliko i toliko. I sad da ne ubacujem sve žive stvari, bukvalno ubacivajući vam slike mnogo lakše, tu su mi patike, ali sad da ne držim prljave patike u rukama. Koštaju koliko koštaju, ali ja sam zaista razmišljala toliko dugo da li da ih uzim, još kad su izašle. I onda kako sam videla da ih malo pa neko uzima, ja rekao moram da ih uzim jer ih toliko želim. Opet s druge strane znam da će mi se smučiti onog trenutka kad budem vidjela da ih mi sve živi. Tako da ja sam gledala zaista različite boje. Bela mi recimo nije padala na pamet, dok recimo sad ja različim da li uzmem bele, mada mislim da je zaista glupo da imam isti model, dve različite boje. Međutim, dugo sam želela, tačnije kad su izašle, crno, roze, bele. Međutim, kada sam ih vidjela uživo, zaista su mi bile, nisu mi bile ruže. Meni te patike nikad nisu ruže koje god boje, što više ja ih jako volim. Međutim, kad sam vidjela crni i isprobala ih, shvatila sam da je to nešto što ću ja non stop nositi, kao što vidite da non stop nosim na mom Instagramu, ali zaista te patike su mi preudobne, odlične, jako sam zadovoljna dok recimo one koje razmišljam još uvijek da li da kupim jesu Louis Vuitton Arch Light, ne znam šta ću raditi, pa sa njih svi kažu da su nenormalno neudobne. Ja sam ih probala 5 puta u radnji, međutim nikako da kao odlučim da li ću da ih uzem ili ne, tako da još uvijek ne znam. I također dok druge patike koje sam kupila sad skoro, ajde da imenujem 1000 brendova, nebitno koje su, ali eto, bilo su jeftinije i sve to opet su brend, međutim neudobno su, to je nenormalno, tako da mi je drago da sam kupila nešto što jeste, dala sam više novca, ali makar mogu da ih nosim i nije da idem sa hazablastima ono svuda po gradu. Što se tiče loših stvari, stavila sam ovo Fenty Beauty. Ko zna, to osjećam da ću se sjetiti da sam to stavila prethodne godine, da sam ovo uzela ranije. Ne sjećam se kad sam uzela, tako da neću puno da dužim. U pitanju su kao ovaj highlighter, ujedno, ja mislim, bronzer ili neki tajni highlighter. U svakom slučaju, prilično glupo, kad god da sam ovo kupila nisam koristila, tako da je ovo nešto što ja ne preporučujem. Možda je do mene, možda i nije, ali eto ne znam još uvijek nikako ko ovo koristi da im se sviđa. U pitanju su nijanse blond i rum, meni je sve gore ovo disajnu stanje. Uglavnom neću previše dužim u ovom videu jer ima zaista dosta proizvoda koje mogu da spominjem, ali nekako želela sam ovo da bude onako sažeto i da ubacim stvari koje sad trenutno mislim da su to i to. Od dobrih stvari recimo stavila sam moj parfem, a ja sam neko ko s jedne strane uvek nam parfemi trebaju, a s druge kada mi neko pokloni parfem ne mogu da kažem sad da sam najsrećnija osoba na svetu. Naravno poklonu se ne gleda nikad u, kako sam nešto kažem, poklonu se ne gleda u oči, ne, poklonu se, nemam pojma. Uglavnom, nije sad kao da sam najsrećnija osoba na svetu, a s druge strane ja tek postanem srećna posle nekoliko mjeseci nakon što koristim taj proizvod. Tako da ovo sam zapravo dobila na pokloni u pitanju Dolce & Gabbana Light Blue, odličan parfem, jedan malo sutra će ovo namirisati sa zapušenim nosem. Uglavnom, odličan parfem za nekoga koje više prevazišu na slatkastu. Ja ga nisam prevazišla jer dalje koristim onaj slatki Britney Spears. Međutim, ovo mi je također jedan odličan parfem koji mnogo volim. Od, da kažemo, loših stvari koje sam kupila, mislim, ne znam da li u to da stavim ovu kameru, ali kupila sam ponovo, ne znam da li znate, ja sam G7X imala generalno, pa ne kažem ovo kao da bi se hvalili nešto, ali pre svih bilo koga kako danas kupio G7X,
I vremenom, kako su svi kupili, ja upoređujem kvalitet mog videa i njihovog u smislu koliko je moje mutnije i mutnije. Kako vreme išlo, Canon G7 X postaje sve onako lošiji mu je fokus, lošiji ovo, lošiji ono, ne može lepo ovo da se zatvori i slično. I ove godine u avgustu ja kupim G7 X Mark II Canonov i zaista prvih mjesec dana toliko mi je davao motivacije da snimam što više, toliko je dobra, onako rezolucija, dobro izgleda snimak i sve to. Međutim, kako vreme prolazi, već vidim i kod njega da se sve to smanjuje. Ali trenutno ne postoji ni jedna kamera da je ovakva, tačnije da je ovako mala, ovako lagana, a da dobijam sličan ili makar isti ili bolji kvalitet i da ima ovaj flip screen. Postoje razne Sonyjeve kamere, međutim, ja nekako sve što sam vidjela, negdje se čuje fokus, negdje je previše mutno, negdje nema ovaj ekran koji smatram iskreno da je bitan jer ne želim da mi se nešto dogodi, da nešto snimim jako cool i shvatim da sam sebi isekla pola glave. Tako da, eto, ova kamera je, ne mogu da kažem, u najgorim kupovinama, ali nešto što, eto, toliko sam se tome radovala, toliko sam je kupila, ja je obožavam i dalje, međutim, kako idu dalje mjeseci, sve shvatam kako je i ona prva, zapravo postala sve mutnija, ali opet ako krećete s YouTube-om, apsolutno preporučujem tu kameru, da se ne maltretirate za 1000 osvjetljenja, mikrofona i zezancija, ovo nešto što imate sve u jednom. Sad ja gledam, tamo sam napravila listu da ne donosim sve stvari, ali nešto od najboljih kupovina bio bi crveni, kako da nazovem, crvena Moscow hat ili ti ona kao beret, nije beretka, lupeta, gluposti, vidjet ćete na slici. I to je nešto što, ok, crveno, nema veze da li je crveno ili nešto, smatram da je bilo super i nove sezone, da li to neko ne voli, da li mu je prošao fazon ili ne. Ja kao nekog ko uvijek zaboravi da nosi kapu i kad je napolju hladno, odlična stvar. Se posjetite jer cool ide uz outfit, a je šalu na stranu, iskreno sviđa mi se kako izgleda posebno ta plišana. Onda ponovo se vraćamo na Guess, neću pričati više o novčaniku, nego o torbici koja mi trenutno nije tu. U pitanju je crno-bela torbica koja je kao neki mali kovčak i bit ću iskrena, nosila sam je samo jednom kada sam je slikala i nikada više. Ono što je dobro je što sam je kupila na sniženju, ali to da nisam nosila, iako je ona super lepa i sve to stoji, prosto nije mi se uklapalo. U tom trenutku ja sam mislila da je to super investicija, ja sam jedan od onih kupaca, tako povuče me neko sniženje, iako meni to stvarno ne treba. I ova godina, jedna od novogodišnjih rezolucija jeste da ne kupujem gluposti, već mnogo bolje da investiram novac u jednu stvar koja je zaista odlična, nego da potrošim na neke gluposti koje stvarno nikad neću koristiti. Da, to sam ja rekla, zapišite 2019. godina. I 3 mjeseca kasnije, ono Primark haul, kupila sam, ne znam, čarape i repo sirene. Mislim, tako neka glupost, očekujte od mene 100%. Ono što sam stavila u dobru kupovinu jeste crna jaknica koju sam kupila u Zari ili u Bershku, više se ni ne sjećam. Ima onako kapuljaču, vidjet ćete sada. U pitanju je kao, dobro, to nije plišano, to su zapravo kao krzneno, znači je lažno krzno, mekano, ne znam da li je bilo nešto 50 eura, čini mi se. Vidjela sam da imaju jeftinije i skuplje, kakve god, meni je to bilo spas u toku prethodne zime i na početku ove. Sad mi je već malo dosadjela pa je kao izbjegavam, ali odlično je, iskreno, sa sve kapuljačom, bilo mi je toplo i to je nešto što je bilo dobro kupovine. Što se tiče loše kupovine, u pitanju je kaput koji sam kupila isto tako sva. U vrijeme kada nijem na sniženju u Zari, odjednom ja naletim na taj kaput, kada ono na njemu, ne znam koliko je bilo, možda 40% sniženje, ja sva srećna, kupim ja taj kaput, dovučem ga kući, obučem ga sutradan za fakultet, a ja na fakultetu, kao očarupana mačka, onako imala sam još crnu majicu koja je bila puna onih dlaka koje su se skinule sa tog kaputa, koja je gledao vlogove zna, katastrofa živa, ali šta da se radi? Ne znam, još uvijek ga nisam nosila, znači nisam ga nosila od tada, tako da ne znam da li se nešto sa tim promijenilo. Neko mi je pisao da ostavim taj kaput na polju, međutim ne znam kao koliko to pomože, tako da ako znate što je pomoglo s tim da se kaput ne linja, tačnije unutrašnjost, pišite mi. Pošto montaram već stojim, ono što sam ovdje stavila jeste Huda Beauty Liquid Matte u nijansi Venus. To je ovaj karmin koji imam na ustama i koji mi se jako sviđa. Ja volim direktno nude karmine, super je crveni i sve to, međutim kada gledam ovaj, on mi je nekako najprirodniji. Uglavnom to sam žela da kažem, tako da u pitanju je ovaj i super mi stoji na ustama, s obzirom da ga nosim već duže što sam snimala pre ovog neke videa. Što se tiče sada još jedne najgore kupovine, da li je to najgore, da li je to najbolje, ne pojma. U pitanju su Fila patike koje sad ovdje nemam jer su u kati za ćupra. E sad što se njih tiče, kupila sam ih 2 dana nakon što su izašle u Milanu, što znači mnogo
dobro. Iskreno, bilo mi je jako drago što ih nema niko, a što opet izgledaju tako dobro. Međutim, što ih je više ljudi imalo i imalo, to su one meni onako prelazile tu granicu da ih mrzi više i da ne želim da ih nosim. Naravno, znam to donekle i loše. Opet, na početku su u mojoj glavi one bile prelepe, dok recimo sad kad ih pogledam na slici sam u fazonu, Nađa, šta si to nosila? Ne zato što su one loše patike, ne zato što su tako bele, ja sam umislila da se meni bele patike nikad ne prljaju, ne znam, tako mi svi izgledaju zamazano, prljavo na tim slikama. Naravno, ne kažem, sad to ne znači svi koji imaju fila patike treba ih baciti daleko od toga, ja sam bila presrećna sa njima, ali nekako kao ono da mi neko sipao nešto u piće pa sad pomislim da je to najbolji hit sveta i da ono, fila is back i ekstra, mislim, okej, ja sam bila u tom fazonu, ali eto da nisu bačene, sigurno bi ih i sad nosila. Međutim, zaista nema potrebe za tim patikama, ono, smatram da postoji mnogo boljih modela i svega. Iako, eto, imala sam ti jedan izlet sa tim fila patikama, kupila sam i crne lakovane, zamorila i crvene. Hvala Bogu, nisam dalje od toga išla. Već sam zamerila s jednom dobrom kupovinom koju ću spomenuti i u pitanju su bijele Air Max patike. Koje, ja sam osoba koja, da li sam nikad nosila Air Max, verovatno ne. Čak se ni ne sjećam, imam jedan Air Max koji sam kupila u Londonu i tu su bile neke skroz, ono, ludačke, baš jako cool. Međutim, one su sa jedno 6-7 godina stare i dalje ih nosim, to su sa krivenu fioci. Tako da, iako nikada nisam bila kao Air Max girl, zato mi je bilo zanimljivo kupim skroz bele Air Max i da ih nosim i da mi budu preudobne i da uživam u njima. I tek shvatam zašto ljudi kažu da su Air Max patike zapravo udobne, jer je meni do tada uvijek to kočilo što izgledaju previše sportski i nisu mi se dopadale. Međutim, to je jedna od dobrih kupovina s obzirom na to da ih često nosim i da su mi super udobne po gradu, što je jako bitno ako ono idete non stop peške. Zatim stavit ću vam jedan screenshot iz haul videa tokom leta. U pitanju su ove bele patike sa narančastim tačkicama, tačnije kao da su išle na nebuama. Nezgodna stvari što sam ja zaboravila na njih apsolutno, tako da ih uopšte nisam toliko često nosila. Šta više, nosila sam ih nešto malo u toku leta i to je bilo to. Ostale su kod kuće, tako da najgora kupovina u smislu da zaista to nisam nosila, tako da novac baš na to možda sam mogla iskoristiti za nešto drugo. Ne mora da znači, možda ću ih nositi, naravno ovo će biti neki, da kažemo, posjetnik. Tako da ovo nisu sve najgore kupovine, već i dosta stvari koje sam prosto kupila, ali meni lično nisu bile korisne. Uglavnom, što se tiče onako baš dobrih kupovina, ono što moram definitivno spomenem jeste Furla Rose torbica koju ste svuda vidjeli po mom Instagramu. Vukla sam je pa od Francuske do Barcelone, dobro ne znam li u Budimpeštu baš išla, a svuda i po Milanu i sada po Bangkoku. Zaista je predivna i žao mi je što nema od tog materijala i taj model nema nijedna više boja u Furli. Nego prave one male torbice na kojima može ona se zamenjuje. Ok su mi, slatke su mi, ali ova mi je zaista odlična i sve mi stane onako kako treba, s obzirom da ima kao tri tanje pregrade. Ono što nisam sigurno dala sve mu najgore kupovine, onako baš mi je žao, ali u pitanju su Kenzo espadrile. I nezgodno, iskreno, ko nije navikao da nosi espadrile, koga se to žulja, one nisu za vas, tačnije nisu za mene. Ja sam čak uzela ove što su bile crne, što su bile mnogo bolje, u smislu da manje žuljaju, ali ja sam u Barceloni imala takve žuljeve, jer sam ih tamo, čini mi se, posljednji put nosila. Da, iskreno, posle toga se nisam ni usudila da ih nosim negdje drugde. Od dobrih stvari stavit ću Teddy Coat ili ti brown kaput koji ste vidjeli na mojom Instagramu. Međutim, ja sam se zeznala kad sam naručivala i umjesto da uzmem SM, ja sam naručila ML bez da gledam. Tako da je meni sad ogroman i žao mi je što nisam uzela SM, iskreno, baš mi žao, ali nema veze. Mislim, nosit ću ga okej mi ovako, razmišljam da li naručim crni ili bijeli, tako da pišite mi što mislite koja je bolja boja. Nema veze, ako ga sad ne budem nosila, mislim da će mi biti iskreno odličan i za narednu godinu. Od loših stvari imamo Puma crvenu torbicu, za koju sam i sama rekla da, ne znam, online mi delovala super, ali prvi put kada sam je nosila, neko nisam se osjećala dobro sa njom. Previše sportska, previše nije ženstvena, a opet nije onako donosi nešto sportsko, pa kao okej žensko je, nego tako nešto, nemam pojma, neki čudan nosici, tako da nisam iskreno toliko ni nosila. Okej, ja sam je, mislila sam da koristim za trčanje ili tako nešto, međutim ništa mnogo trčanja. Šalim, sad je krenula zima, tako da vidjet ćemo da li ću iskoristiti zaista u potpunosti kako bi trebalo. Dok s druge strane imamo fila torbicu koju verovatno svi mrze, ali u Milanu gde na svakom ćošku se nalaze lopovi koji žele da vas očepare, da pokradu naše torbice, pokazala se kao odlična stvar kad idem samo u centar, kada nosim samo novac, recimo i telefone.
nekako, šta znam, dobro mi se pokazala, tako da ta fila torbica, iako je svi mrze, meni se dopada. I posljednje dve stvari, imamo lošu stvar i dobru stvar i obje su Moschino XHSM. Ovo je nešto što je dobra stvar i ovo je Dux koji obožavam i sad kad sam mrtva bolesna, sad je u njemu 5 dana. Šalim se, ne, ali, mislim, našalim se, stvarno sam bolesna, ne sedim baš 5 dana, sedim par, ali dobro. Tada kada je to bio Moschino event, ja iskreno, ne znam, meni se svidjela kolekcija i tako sam na brzinu kupila više stvari nego što iskreno trebalo. Tačnije, jedino, možda, da kažem, najgore kupovine, jeste jedna crna haljina koju uopšte nisam nosila. Nosila je jedan dunja, pa kao, okej, ajde, makar ju je neko nosio. Međutim, koliko sam nosila ovaj Dux i trenerku, koji su mi pritom odlični, jedino što sam možda trebala da uzem ekstra small umjesto small, zato što je prosto onako malo, da kažemo, šire. Tu crnu haljinu ja nisam nosila, to je, ubacit ću vam sliku, crna haljina, onako na, ima rupe po sebi, mrežasta, tako da kažem. Toliko mi se, onako, svidalo mi se, iako sam tad znala da će biti malo nezgodno kombinovati to šta je ispod, šta ne, jer ja baš nisam da idem sad negde polu gola, ono ispod da sam imam donji veš, a opet s druge strane s nekom crnom haljinom ispod ubi svoj smisao, tako da ne znam. Ono još uvijek nije iznošeno kako bi trebalo. I eto, čini mi se bi to bilo to za ovu godinu. Ovo su neki, da kažemo, highlights i neke najbolje stvari, naspram onih, da kažemo, malo loših. Vidjet ćemo šta će ova 2019. godina doneti, nadam se što manje ovih korih stvari koje nisam nosila. Opet ne kažem da se kajem izašte jer ja to ne volim, razmislim 1000 puta pre nego što nešto kupim, ali opet s druge strane da je moglo pametnije, moglo je uvek. Tako da to je bilo to za ovaj video, nadam se da se svidao, nadam se da ste uživali i vidimo se uskoro. Ćao ljudi! I got this picture in my closet.